Dobro jutro, moji kreatori. Danas moje video dobit će ime Probudimo druge. Jednom smo pričali sa jednu moju Facebook prijateljicu koja je iz moje zemlje, a živi u drugu, u inostranstvu. Pričali smo da baš u našu zemlju ne postoji motivator drugi. Znači, da sam to samo ja. Ona je rekla ne, je istina, postoji. I saznala sam ime. Onda sam je potražila na profilu i dobila sam je. Nesebično me je prihvatila kao prijatelj. U komentarima mi je uvek odgovarala. Znači, nije bilo ona zavis među kreatorima, kao što sam imala ranije video. Ovdje nije se pojavilo. Kad pred neki dan primetila sam da motivira ljude da otvore YouTube kanal. To je bilo iznenađenje, to je bilo fantastično iznenađenje. Da neko motivira ljude da otvaraju YouTube kanale. Da ih motivira da zarađuju, da ne sede kući samo tako. Ako nešto znaju, da to upotrebe, da vide i druge ljude, da o to može se zaraditi. Ona je sve to uradila, motivirala je. Toliko sam bila srećna što je ona takva, nesebična. Znači želi da i drugi zaradi na isti način kao što i ona zarađuje. Pa to je fenomenalno, fenomenalno. Da sam joj se javila odmah i rekla da je ona izvrsna osoba i da je stvarno takva izvrsna osoba. Drugi to ne bi uradili. To je retkost, jer su takvi kao da će da im neko uzme posao. Posao ima za svakog. Ima za svakog. Svako želi da čuje i drugo mišljenje. Ja želim da čujem i njeno mišljenje. I mišljenje od jednog, i od drugog, i od trećeg. I ne bi obrisala ono što ja sam komentirala, nego bi to komentirala. Znači, ne bi se pravila da sam ja Bog, kao što se neko pravi. Ja sam jedina, niko nije drugi. I pored toliko poznatih kreatora, da se pravi neko kao da je najbolji. A ništa ne priča sem jedno isto. A ova moja koleginica od moje države, stvarno je čovjek u pravom smislu reći fantastična. Sa svima progovori reč, svima ih poduči, svima im kaže šta treba i kako. Svi mi grešimo, iako greške ne postoje, nisu slučajne. To je nešto što je znak da to treba da naučimo. To su nam lekcije. Ja sam joj jednom rekla, nas je Bog spojio za nešto, ali ne znam zašto. Ja sam osoba ista koja želim da motiviram ljude da rade i da zarade. I to sam predložila nekolikoma, ali ne onako, mislim, to sam u porukama. Predložila sam im da rade na taj način. Evo sad sam naletala baš na isti slučaj. I to javno na svoj profil. Bravo moje lepotice. Bravo moje koleginice. Tako i treba. Nema zavisti. Ako imaš, ti imam i ja. Zašto da neko bi sedeo i bio
siromašti, da nema novca. Motivirajmo ga. Svako pomalo, svako nek, dok uspe. Onaj lajk koji dobiješ ti, mogu dobiti i ja. Ili obratno, onaj lajk koji dobijem ja, ili ti, mogu i ja, to ne menja ništa. Ako kod tebe oslušaju, mogu i kod mene. Zašto? Zato što će oni naučiti još nešto. Ja kažem nešto, ti kažeš nešto drugo. Pa se oboje dopunimo. To važi za sve kreatore. Oni možda se ponavljaju, ali svaka ima svoj posebni stil. Svoje posebno nešto što izdiže na drugima. Barem u nečemu. Ako se neko začleni kod mene, da me prati, to ne znači da ne treba i kod nje. Treba, jer bi onda oni naučili to. Ako pročita jednu knjigu neko, to ne znači da je već gotovo, spreman da nešto radi. Uzmi, pročitaj još nešto. I drugo, i treće. Pročitaj. Čitaj. Poslušaj videa, toliko ih ima. Onda ćeš nešto postići. Onda će sve ono što mi govorimo stići do tvoje svesti, do tvoje misli. A u podsvest sve stoji. I izlazi onda kad treba. I univerzum sve sluša. Slušaj i moju koleginicu iz moje zemlje. Slušaj šta je ona motivirala. Bog je zahvalan. I ona je zahvalna za to. A Bog vratit će na drugi način. Oduševljena sam od nje. Stvarno. Hvala ti dušo od srca. Danas sam eto posvetila ovaj video jedino tebe. Jer ti nisi pokazala nikakvu zavist za nikoga. Eto, mi smo takvi. Nikome ne želimo zlo. I ništa se ne menja ako slušaju nju i slušaju mene i slušaju trećeg, četvrtog. Samo mogu da nauče, da se osveste, da se motiviraju da započnu neki posao, da se motiviraju i da na neki način dobiju ono što mi želimo da dobiju. Obilje od svega. I od ljubavi, i od novca, i od zdravlja. Ma od svega da dobiju. Zato mi ovo radimo. Zato mi ovo radimo. Sve je ovo besplatno. Pa iskoristite ovo, narode. Poljubac za moju damu iz moje države. Znači se, ono znači. Prepoznat će se.